po odraslim ljudi i da vrašljamo novi klip. Danas ćemo snimati reakciju na pesmu od Mike MC-a novu. Pesmu od njega. Pesma je izlašao pre 4 sata. Znači, ovo je prerada poznate pesme Post Malone Rockstar. Dobro znam, brate, krećemo na reakciju. Ljudi, samo da napomenem, prvi put slušam i ne znam kako je zvučala i kako zvuči, ne znam, stvar. Never forget. Ljudi više nisu svoji, veruj, ne znaju ni šta je dosta. Devojčice u klubu fura to belo ispod nosa. Ne znam. Likida kako repuje, samo ću to reći. I dobar je tekst, tekst mi se sviđa bar za sada. Kovi sa tatinim parama fleksaju i glume bossa. Čutao sam od uvek, al brate moj, sada mi je dosta. U gradu nema nikog osim klinaca i nekoliko trolja. Sve su iste, ne padaj na fore jer nijedna nije bolja. Širi noge svuda, nemoj tripovati, brate, da je tvoja. Danas kaže da te voli, sutra priča svima da je moja. Imao sam takvu, brate moj, veruj mi ti. Ljudi, koliko se meni čini ovaj tekst, vam pričam nešto sebi, o devojkama i to pojma nam nije, idemo dalje, tekst mi se pre sviđa. Naše vreme, svo to sranje smo prošli mi. Danas imam slavu, ljudi vole me, živim kao rockstar. Suze teku nekad kad se setim da ubio se ortak. Slava mi je mala, ali vredi puno, kažu da sam poznat. Brate, što pušiš cigara, to ne valja, znači. Ti kedaš, brate, ti pričaš nešto o sebi, Mike MC, nadam se da ćeš da vidiš ovu reakciju. Ako hoćeš pravi reakciju na reakciju tvoje pesme, samo ću ti reći kidaš i da, tekst mi se brutalan. Niko sam se trudio da budem ovde, jedino to Bog zna. I sada kada svi me znaju, odmah svako hoće da se druži. Nismo braća, drugovi, ni prijatelji, bolje ti produži. Drolje me... Kakve rime čovjek sklapa ovaj nehumano? Ne spopadaju uvek, neka priča o meni kruži. Fanovi su svi uz mene i neki prijatelji moji ljudi. Niko ne zna kako teško je kad juriš snove. Gde ste bili kada nisam imao ništa love. Oni koji tukli su me uvek posle škole. Sad mi daju ruku, sad odjednom svi me vole. Rane kad posole, osjetiš ih kako bole. Reperi bi hteli sada da me vide tole. Hejteri bi hteli sada da prestanem bolje. Tek sam počeo i tu sam sad da uzmem svoje. Ljudi više nisu svoji, veruj, ne znaju ni šta je dosta. Devojčice u klubu furaju samo to belo iz... Ovo je kao refren, ne znam. Pesme se pre sviđu. Pod nosa. Ljudi, samo ću vam jedno reći. Ovo čovjek zaslušuje da ima... Onaj... Onda ima, ne znam, 120 taka suba. Ne znam, meni nekako ovaj čovjek je bolji od Powera. Power, nemoj da se ljutiš, onaj koji je bolji od tebe, ne znam. I ti mi sviđaš, brate, ako možeš, brate, da ti i Power napravite battle. Mike MC i Power da bude battle, a idu da bude Baka Čoda. Svi tebi ljudi, neki remix Baka Čoda, Power i Mike MC, to bi bilo house. To bi bilo džumbo spoko. Čutao sam od uvek, al brate moj, sada mi je dosta.
kako je napravio ono oporbu. Ajdeš. Ljudi, pesma Kida. Znači, pesma Kida, nemam šta da kažem. Ljudi, otvorili smo novi kanal, Balkan Experiment. Uskoro ću snimiti svoj prvi video na tom kanalu, će biti samo eksperimenti. I da, ne znam ljudi, ajde da pokušamo do kraja meseca da stignemo do 200 suba. Ako bi to bilo, bio bi veoma srećan. Samo da znate. No i to je bilo to sve od ove reakcije. Pesma Čista desetka. Znači Čista desetka. Znači like to ovaj video, shareujte ovaj video. Subscribeujte se da postanete deo. Ne znam kako da vas nazovem, to će biti jedan specijalni video. Znači uskoče Q&A, sad ću da... što mašim rukama, znači sad ću da postanem jedan video Q&A. Najvazu Q&A. Da pišite im u tom videu komentar. Pitajte mi šta ga želite o meni, ako bude 6 pitanja, 6, a pokažem 5, dobro ne veze. Jer u ovoj desnoj ruci držim telefon. Znači, pišite tu sve što vas zanima o meni, znači neka glupa pitanja, znači nešto kretino i zanimljivo. Znači, vidimo se, čao.